pozdravite ga u svakom slučaju. To je čovjek od koga sam mnogo naučio. Drago nam je da prvi put kao grupa nastupamo u Kučevu. Jednom sam dolazio sam, a Srbi to je lud narod. Ima nas mnogo ovde, ima nas ko Kineza, a zamislite šta bi bilo stvarno kad bi bilo Srba ko Kineza. Kad bi bilo Srba ko Kineza, niko ne bi smeo da nas zeza. Kad bi bila Srbija ko Kina, da je ista radna disciplina, imali bi oružja ko blata, korisno ga u slučaju rata. New York bi se zvao Hiroshima da atomsku bombu Srbin ima. I Srbija samim tim ne bi bila piškin din. Srbija bi bila nuklearna sila. Strepeo bi svet i okolina od Srbije po imenu Kina. Srbija je, a zove se Kina, i približno ista veličina. Koliko bi tu teklo krivih drina, svud bi bilo rakije i vina i dvorova srpskih mandarina.